Trebaš. Što je? Znaš šta mi treba? Elektrošok. Elektrošok? Nisi ti baš normalno, totalno si ti poludio. Ne treba meni, mislim, treba ovom finansijskom inspektoru, razumiješ? A. Njemu treba, jer je on našao na svom popisu, mi imamo elektrošok, a ja nemam pojma ni gdje, ni šta je, znaš? I šta ćemo sad? Pa ti imaš ovaj srednju elektrotehničku. Imam. Hajde ti skontaj neki for, razumiješ, ti napravi nešto da izgleda kao elektrošok. A dobro, ajde, smislit ću nešto. A da je pravo slišao, ima neki kao... Gle, imam, vak, paz, imam stari jedan akumulator, imam. Dobro. Imam električnog pastira, znaš, to je pa, super, to. Onda mogu staviti kleme. Kleme možeš staviti da mi upalimo auto da upalim. Ne, da upalim auto, nego da izgleda ako... Nikola Tesla. Nikola, ubit će kleme, bitno je da sinova struju skonto. A vi, gospodine inspektore, možete u sobu, idem ja odmah. Jo, izvini, mile majke. Šta, vratit ću te za ovo je. Pa šta ću, jesi ga vidio kako? Gdje želite da vam isporučimo elektrošok? Kod Zadre. Znaš to, kad završimo s ovim, znaš gdje ću ti staviti te kleme. Dobro, izvini, prijatelj, šta ću... ne znam, što me više bole leđa ili jaja.